2022. godina je u znaku 40 godina postojanja i kontinuiranog rada Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova. U sklopu obeležavanja ovog značajnog jubileja u subotu je na rasadniku Brestu Staroj Pazovi održana jednodnevna kolonija na kojoj je stvaralo simbolično 40 umetnika, članova Staropazovačkog udruženja i gostiju, uglavnom iz Vojvodine. Uvek je ovde bilo lepo, doduše nije me bilo 2-3 godine, ali je lepo. Vidim da vam inspiracije danas nije manjkalo. Ne, ja sad u poslednje vreme radim te konje. Iz Beograda sam, ali sam poreklom Vojvođanka, Subotičanka i strašno se radujem što sam opet videla svoje kolege posle Boga mi 2 godine. Vojvođanski pejsaž koji je meni božanstven, mislim obožavam pejsaže vojvođanske, volim tu širinu, tu smirenost u pejsažima i evo to pokušavam da dokučim. Nadam se da ću uspeti. Šta je to u nastanku? U nastanku su 2 zaljubljena suncokreta. Zašto si izabrao suncokrete baš za današnju koloniju? Evo to vam ne mogu dati. Ima neke simbolike ili? Pa naravno, ja sam vas da zaljubljen. Krajem avgusta ljubitelji likovne umetnosti moći će na svečanoj izložbi u holu Staropazovačkog pozorišta da pogledaju radove nastale na ovoj junskoj koloniji. Ide opštinska smotra. Samostalna izložba Milenka Hadžića koji je jedan od osnivača udruženja i mislim da će to biti lepa priča i u galeriji i u pozorišnoj sali i naravno naša tradicionalna godišnja izložba koja će ove godine biti malo drugačija nego što smo navikli do sada. Obogaćenija kulturnim programom i gostima, obzirom na ovaj značajan jubilej. U radu kolonije koja je organizovana pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova, kreativne atmosfere nije manjkalo, a poslenici umetnosti su bili zadovoljni što ponovo mogu da stvaraju u prirodnom ambijentu rasadnika.